Kakve su nam misli, takav nam je život. Apostol Pavle kaže: ti kažeš da veruješ, ajde pokaži svoju veru od svojih dela. I Satana veruje pa drhće, ali se protivi. Protivi se svakom dobru. Mnogi ovdje na zemaljskoj kugli smatraju sebe nevernima, ali kad bolje razmislimo o nama samima, vidimo da ne postoji ni jedno razumno biće na zemaljskoj kugli koje ne čezne srcem za životom i za apsolutnom ljubavlju. Apsolutna ljubav se ne menja, ona traje doveka. Mi svim srcem čeznemo za apsolutnim dobrom, za apsolutnim mirom. U stvari mi svim srcem čeznemo za Bogom. Bog je život, Bog je ljubav, Bog je mir, Bog je radost. Mi srcem čeznemo za Bogom, a mislima se protivimo Bogu. Satana veruje, pa drhće, ali se protivi. Isto tako bezbožnik nije bezbožnik, nego je protivnik. Dakle, mi srcem čeznemo za Bogom, ali mu se protivimo. Naše protivljenje neće naškoditi Bogu, jer On je svemogući, ali hoće naškoditi nama samima. Misli, raspoloženje, želje rukovode naš život. Kakvim se mislima bavimo, takav nam je život. Ako su nam misli mirne, tihe, pune ljubavi, dobrote, plemenitosti, čistote, onda je i u nama mir, jer sve mirne misli daju unutrašnji mir koji zrači iz nas, jer su naše misli mirne, tihe, pune ljubavi i dobrote. Ako u sebi nosimo negativne, paklene misli, onda je i naš unutrašnji mir razoren. Sveti oci o mislima kažu: koja god misao razara mir i od koje misli nemamo mira, to je od pakla i treba je odbaciti i ne prihvatati. Mi treba da se trudimo za svoje dobro, da se u nama učvrsti mir, radost, ljubav božanska. Otac naš nebeski želi da njegova deca imaju njegove božanske osobine. Dok smo mi puni ljubavi, mira, radosti, utehe, istinitosti, plemenitosti. Gospod, a i svi mi želimo da budemo krotki i smireni, jer ona duša koja je krotka i smirena, ona zrači plemenitost i dobrotu. Takva duša i kada ćuti, emituje iz sebe uvek mirne, tihe talase pune ljubavi i dobrote. Takva se duša ne vređa kad je vređate i grdite. Možete da je izudarate, a ona vas žali što se tako mnogo mučite. Takvi su malobrojni na zemaljskoj kugli, ali zbog njih sunce greje i Bog nam daje blagoslov da živimo, da imamo sve što nam je potrebno za život. Mi treba misleno da se izmenimo.